Pošten Goc je sjajan mladi čovek, ovo što on radi je sjajno. Ali ono što zabrinjava, to je ovo što ste čuli na kraju, a to je da su ta planinska sela u Pirotu toliko nestala, tamo ima tako malo ljudi, mi smo zvali te ljude, oni su potpuno i utučeni, ma ne žele ni da pričaju prosto o tome, nemaju put, nemaju vodu, nemaju mnoge stvari koje moderne, i to su uglavnom ostali stariji ljudi koji se tamo bore za opstanak, vrlo, vrlo mladih ima. I zbog toga je naravno i ovaj sjajan mladi čovjek zabrinut da neće imati prosto telad, hoće da radi krava tele sistem, da bi prosto imao junad svoju za to. To pokazuje dakle koliko je situacija alarmantna i to već proteklih sigurno 50 godina od kad je krenula industrializacija Srbije. Ali da li to može da se zaustavi? Kako se zaustavi? Šta može da se uradi za srpsko selo i koji je plan? Možemo to slobodno da kažemo. O tome razgovaramo sa gospodinom Krkobabićem, ministrom zaduženim za brigu o selu, posebno novom ministarstvu. Gospodine ministre, evo videli smo ovde ovu priču. Sela nestaju u Srbiji. To nije sporno. To je apsolutno tako. To je, nažalost, faktički situacija. Ali šta ćete vi kao ministar i vaše ministarstvo, koje je potpuno novo ministarstvo, dakle, nikad pre nije postojalo, ne znam da li u svetu postoji slično ministarstvo, jer je obično uz ministarstvo poljoprivrede, šta ćete vi uraditi, šta je vaš plan? Dobar dan, za početak, naravno. Ajde, kad pričamo o ministarstvu, da. Ima ih u svetu, ali nije vezano isključivo za ministarstvo poljoprivrede, jer to je osnovna greška. Da. Selo nije jednako poljoprivreda. Selo je mnogo više od poljoprivrede. I upravo ovaj uvod da ljudi beže, da odlaze, ne odlaze samo zbog nerazvijene poljoprivrede, nego zbog gomile otvorenih pitanja. Da. Ali jedan početak. Da. Kažu, Uroše, da smo podeljeno društvo u političkom smislu. Ne verujemo to, to ne prihvatam. Podeljeni smo onoliko koliko želimo da budemo podeljeni. Tako, gospodine, ali, Uroš, ali dozvolite mi, ali podeljeni smo sigurno na urbani i ruralni deo Srbije. Tu smo evidentno podeljeni. Tu je ta oštra granica. U kvalitetu života, to je taj, u infrastrukturi. Tako je, dobro. Tako je. To je ta vidljiva podela i tu moramo da trošimo energiju da to otklanjamo. A mi se bavimo ovim verbalnim stvarima. Upravo ovaj deo, znači da taj čovek koji živi u tom Pirotskom okrugu ima put, ima lokalni put, ima vodosnabdevanje, ima kanalizaciju, ima signal mobilne telefonije. Gospodine ministre, ali to sigurno sad ne postoji taj čovek koji bi bilo koje da je politička opcija ili šta god daje. I sad on kaže, ne, vi niste u pravu. Pa vi ste u pravu, to je sigurno. Ali kad gledamo i nacionalni program za preporod cela Srbije, koji ste prošlog septembra izglasali, doneli, usvojeni i tako dalje, sve je to u redu. Ali koliko, šta ćete konkretno tu da radite? Da li mogu da nas obrate poljoprivrednici za infrastrukturu? Da li će to raditi lokalna samouprava? Ko je tu plan? Plan postoji. Znači, više ministarstva će biti uključeno. To je složen problem. Infrastruktura. Vežemo se na nacionalni investicioni plan predsednika Vučića. Ovo je bitno da znaju ljudi. 5 milijardi evra je za 5 godina izdvojeno za 5000 kilometara lokalnih puteva. 5000 kilometara. 3 milijarde evra je izdvojeno i namenjeno za vodovod i kanalizaciju za 80 opština južno od Save i Dunava. Znači, to su ta, to su ta infrastrukturna ulaganja, to su ogromna ulaganja. To lokalne samouprave nikad ne mogu da izdvoje. To su izuzetna sredstva. Znači, to je prvi korak. Ova godina je početak. Da. Sad lokalne samouprave kreću. To je taj prvi udarni deo. A onda napadamo sve ostale delove. Ključni deo kojim ste počeli za mene je egzistencija. Kažu da čovek, pogotovo mlad čovek, ide tamo gde ima sigurnu zaradu, dobru zaradu, ali da ima i drugih ljudi koje može da sretne. Mladić da sretne devojku, devojka mladića, da se druže, da imaju socijalne kontakte. I tu nema ničeg čudnog. Sve ovo o čemu govorimo, naš je zadatak da im omogućimo da imaju u svojim sredinama. Znači da im omogućimo da izaberu. Pitanje je da li će i tad. Da. Ne, nadamo se šta biti, sve ministre. Ali recite nam, dakle, kad će to početi? Dakle, rekli ste 3 milijarde, to su ogromne sume novca. Kreće. Šta to znači? Ali ko će to da radi? Dakle, sad sam vam rekao, lokalne samouprave dobijaju sredstva, rade se konkursi, ali to su pitanja... Za lokal. Tako je, to su pitanja za druga ministarstva. Znači, poljoprivrednici treba se obratiti njima, tako reći, lokalnim samoupravama. Ne, poljoprivrednici. Seljaci. Poljoprivrednik, domaćin, nema veze s ovim. Ovo su stvari koje rade lokalne samouprave, mesne zajednice.
I otud mi sad ovde se zalažemo da ponovo vratimo nešto što se zvala seoska opština. Da ponovo stavimo u žižu da taj domaćin, poljoprivrednik, seljanin, može da se dogovara, da planira i na krajnjoj liniji da odlučuje. Seoska opština, to je vrlo interesantno, to je potpuno nova stvar, dakle, potpuno nova jedinica lokalne samouprave, ali kako ćete to organizovati? Evo, jednostavno, mi smo malo zaspali. Naša teritorijalna organizacija u Srbiji, 145 opština plus 29 gradova, vrlo brzo ću Slovenija, 66 opština, izvršila je transformaciju, 220, Hrvatska 429, Češka 6000. Ne radi se samo o broju, da je to veći broj, nego da ljudi mogu ovo što sam sad rekao, da se dogovaraju. Ti domaćini znaju najbolje svoj problem. Onda oni mogu, kad budu imali svoj budžet, svoja sredstva i transfer iz Republike za te namene, da planiraju taj lokalni put, da planiraju sve te svoje potrebe. Kad mislite će to biti ta vaša ideja sa lokalnim seoskim opštinama? Dakle, kad mislite će to biti sprovedeno? Kad će da glasa mi idemo, o tome? Mi idemo u tu inicijativu. Znači, to je predlog koji će biti u skupštinu. To će biti inicijativa, ali za to je potrebno, Uroše, potpun konsenzus ovog društva. I ponovo se vraćamo na početak. Ta podeljenost ruralnog i urbanog mora da nestane. Mora da postoji svest da želimo da razvijamo sve delove Srbije. Gospodine ministre, evo da kažemo, nas je dosta ljudi zvalo. Zvali su nas recimo iz, eto, kad smo kod infrastrukture, zvali su nas Vinko i Subotice, na primjer, Mala Bosna se zove mesto. Njima oni nemaju poštu. Ljudi žele da imaju poštu, međutim njima je pošta ukinuta. Pošta je javno preduzeće i slično. Pa onda iz nekih drugih more ljudi koji nas zove za puteve, za puteve najviše. To je rak rana. Šta će biti sa tim ljudima? Dobro, radi infrastruktura. Imamo tu veliku raznolikost. Postoje sela koji imaju gas, koji imaju internet, koji imaju kablovsku televiziju, apsolutno sve. Postoje sela koji nemaju ništa. Znači, koji nemaju put. I, Uroše, postoji selo Dalj. Je li tako? Da. Žitište. Sve ima. I gas, i put, i infrastrukturu. I odvoženje đubreta, recimo. I odoše mladi ljudi. Nema posla. Da. Nema posla. Znači, ponovo se vraćamo na onaj prvi deo. Sigurna i redovna zarada. Ona se ostvaruje u okviru poljoprivrednog gazdinstva. Ako se to gazdinstvo bavi seoskim turizmom, starim, novim zanatima, porodično preduzeće, ako je formiralo zadrugu, ako je to gazdinstvo jako. I ovo je vaša, Uroše, oblast, Banat, to je ključno goruće pitanje. Ako se domaćin bavi ratarstvom, hajde da razbijemo jednom za svakda te iluzije. Profesor Keserović je tu duboko u pravu. Minimalno je potrebno da domaćinstvo ima od 50 do 100 hektara da bi moglo da bude održivo. Mala domaćinstva ne mogu da budu tržišno održiva. U Banatu je zemlja otišla krupnim veleposednicima, mi to znamo, je li tako, u Vojvodini celoj. Ti ljudi sa 5, 10 hektara, 15, 20 nisu tržišno konkurentni. Ti mladi ljudi tu više nemaju šta da traže. To je odgovor. To je posledica tranzicije, pogubne tranzicije. E sad, hajde da vidimo šta sa tim mladim ljudima. Da im pomognemo da se krenu, da se bave radno intenzivnim delatnostima. Da i na manje parcelama pokušaju da nešto zarade. Tu stižemo do programa koji ste vi najavili, gospodine ministre, vezano baš za mlade ljude, za povratak na selo, za kuće na selu. O čemu se tu radi? Ko tu ima šanse da konkuriše? Šta je tu u pitanju? Najavili smo mi set mera. Znači, ovde se radi o sistemskom rešavanju problema. Set mera koje gađaju pitanje egzistencije. Hoćemo da zadruge stavimo na pijedestal, bez udruživanja, bez povezivanja. Juče smo u Skupštini imali debatu o tome. Meni je bilo drago da je predsednica vlade 2-3 puta ponovila i da je na našem kursu da bez udruživanja nema buljitka. Mali, usitnjen posed zahteva udruživanje. Znači, tu su zadruge i tu je naš program pomoći. Šta ćete konkretno davati, gospodine ministre? Evo, konkretno, dakle, kako? Da. Ja sam obećao prošli put ovde da ovo će biti prvo izlaganje. Jeste na jednoj televiziji te vrste. Znači, hoćemo da zadruge pomognemo sa pola milijardi dinara u ovoj godini. Znači, evo sad, ovo je novo. Da. Neka se spreme ljudi, zadrugari. Stare zadruge do 15 miliona, nove do 7,5 miliona dinara. Standardno, znači bespovratno, bez učešća.
Bespovratno i bez učešća, 70.000 evra. Tako je, tako je. Pa dobro, to sjajno zvuči. Tako je, tako je. Da dovršim samo. Znači, za ratarske, povrtarske, stočarske, za kupovinu osnovnog stada, višegodišnjeg zasada. Praktično za sve što vi onda... Za sve što nije gotov novac, za nije, što nije dug, što nije trošak, što nije kamata. Znači, svaki dinar ulažemo da materializujemo. Nije, sad je evo ga, ljudi. Program je usvojen. Dobro. Vlada Srbije ga je usvojila. Sad idu oni proceduralni delovi. Oko 20. marta konkurs javni izlazi i evo, ovo je poziv da se domaćini zadrugari pripreme i da startuju. E, to je sad. Znači, 20. mart, 70.000 evra, koliko sam ja razumio, znači 7,5 miliona dinara. Da, i 15 miliona. I 15 miliona dinara, dakle, to je ogroman novac koji ćete vi davati, znači, stare zadruge. Evo i jedna lepa vest. Počeli smo o izvorima egzistencije. Korona, ljudi idu na selo, seoski turizam. I sad kažemo, poljoprivredne zemljoradničke zadruge koje su se registrovale i za pružanje usluga, ishrane i smeštaje turizma, da. Tretirat ćemo ih na poseban način i njima smo namelili do 7,5 miliona dinara. Mogu sada se registruju. Znači, do, da bude... Evo ovako, da ne bude zabune. Da. Do početka konkursa. Je li pošteno? Jeste. Evo imaju još faktički mesec dana. Do početka, znači to je da, znači u suštini da se registruje zadruga, to nije potrebno više od desetak dana, šta god da se desi. Ne licitiramo. Pa dobro, ajde bude 10 dana. Ovako, da. Znači, zašto ovo govorim? Mi unapred pričamo o ovom konkursu. Ne idemo sa konkursom da zbunimo ljude, pa se prijavi ko je predviđen da se prijavi. Ne. Želimo da svi znaju, to već znaju, da su dobro obavešteni, da se pripreme i da pošteno učestvuju. Znači, turističke zadruge, drugi iskorak, takozvane socijalne zadruge, poljoprivredne, zemljoradničke zadruge, čiji su osnivači ranjive grupe, recimo, izbegla i raseljena lica, osobe sa invaliditetom. Romi možda. Romi. Ženska populacija koja žene od 45-50 godina. Imamo nekoliko ženskih zadruga. Oni mogu da se tretiraju kao socijalne zadruge. Znači, to je jedan novitet. Njih ćemo pomagati, opet ne novčano da bi potrošili novac. Novac nikad ne dajemo. Dajemo samo za kupovinu. Znači, ta socijalna zadruga se bavi, recimo, starim novim zanatima, rukotvorevinama, žene rade radne radove. Znači, za nabavku tih mašina, alata, opreme, za to dajemo sredstva. I to nisu onda mala sredstva, ali i ti alati i ta oprema su kvalitetni i ti mogu da rade ljudi. Sredstva nisu mala, 70.000 evra za novu zadrugu. Znači, sad neko može da osnuje zadrugu, da skupi 10 ljudi u selu, toliko otprilike treba, dogovore se, 70.000 evra mogu kupe pristojan traktor da ga koriste zajedno, da bilo koju mašinu, ratarske mašine mogu da kupe gomile da ih koriste zajedno. Dakle, i sve ostalo. Ali, Uroše, ovo je i ozbiljna odgovornost. Ti ljudi treba da se dogovore, da naprave pravno lice. Ne mogu da fingiraju. To ovde, se lako pravi, gospodine ministre. Ne, ovdje govorim, može da se napravi, ali neće proći. Ovdje prolazi samo ozbiljan program. Oni moraju da definišu zašto im to treba. Vi to dobro znate, Akademiju Škorić sedi, profesor Kecerović, da ne nabrajam, Žarko Ilin, svi vrhunski ljudi iz tih oblasti. Njima ne možete da prodate rok za sveću. Ti ljudi gledaju i pošteno kažu, kao što obaraju na ispitima. Da. Pao si, druže. Jasno. Dobio znači, biće tu malo rigorozno, ali pa, ima dosta malo, para. Nego, veoma dobro, rigorozno. Ali biće dosta para, ovo i što pošteno, mi kažete. To je osnovno. Jeste rekli pola milijarde dinara? Pola milijarde. Znači, 500 miliona dinara ulažemo. Slušajte, ja da sam na mestu poljoprivrednika sada, još nisu počeli zimski radovi, ja bi sad skupio 10 ljudi u selu, napraviš zadrugu, konkurišete kod vas. Naravno, za razumnu stvar. Nisam ja mislio da nekog mi sad savjetujem ovde da bilo šta pravi, gospodine ministre, nego zaista napravi zadrugu, što da ne. I to mora da bude održivo. Održivo, to je poenta celog programa. Ali reći sam sada, znači evo, to je hvala o novim ekskluzivnim informacijama, čuli su gledalci, to je veoma interesantno, ali pričali ste o kućama na selu, najavljivali ste tu, ali tu neki konkretan program, šta je tu u pitanju? Ide sad program o zadrugama, mi to radimo sukcesivno sada, znači najavljujemo novi program, ide pred vladu Srbije, to je ustupanje kuća sa okućnicama u određenim sredinama u Srbiji. Njih ima oko 150.000 praznih, Branislav Gulan, to su njegovi podaci, vaš kolega, živa enciklopedija, čovek zna, to 150.000 je bez vlasnika. U igri će biti one kuće. Mislite prazni kuće, neki vlasnik postoji? Ne, upravo to želim da kažem, da ljudi ne shvate bukvalno. Nego one kuće čiji vlasnici to ne koriste i spremni su da to prodaju. Mi ćemo ići sa javnim pozivom,
prema lokalnim samoupravama, definisat ćemo koje su to lokalne samouprave i jedan broj tih kuća sa okućnicama ćemo otkupiti. Daćemo i sredstva za... Ministarstvo će to da otkupi? Daćemo sredstva da lokalne samouprave na bazi toga konkursa, da se javljaju ljudi i onda ćemo otkupiti određen broj kuća. A kome će poslije da date te kuće? Tim ljudima koji konkurišu za to. A sad ću reći kome. Ovo je ključno, ovo je najzanimljiviji deo. Da. Znači, svjedoci smo, ko se malo bavi temeljnije selom, da danas tri generacije žive pod jednim krovom. Deda, otac, unuk. I sad kažemo imamo 250.000 mladića do 40 godina neoženjenih i 100.000 devojaka. Retko koje, ja sam to razgovarao na terenu, evo moji saradnici se smeškaju oko toga, hoće da uđe u kuću već gde sa sve krvom. Gde su tri generacije? Da, budimo realni ili obrnut. Da, šta se dogodi sa zetom kad uđe? Znači, kako ga zovu? Prizetko. Prizetko. Sad da budemo mi otvoreni ovde. Znači, šta je ideja? Hoćemo da taj mladi čovek zasnuje svoje domaćinstvo. U okolini ima prazna kuća. Komšije žele da otišli su za Beograd, postali su značajni. Da ne napravim šta su. Znači, mogu da prodaju svoju kuću, neka kako reći ministarstvo. Ovaj mladi čovek ima šansu da je kupi i sad da je... koristi mehanizaciju, sve ono, sa dedom i ocem zajedno. Da je kupio od vas ili da je dobio od vas? Dobija je. Dobro. A mi dajemo novac za otkup. Kad će to biti, ministre? Pa, da me ne držite za reč, sledeći program koji ide pred vladu Srbije, ja očekujem da najdalje za jedno 20-ak dana ode pred vladu Srbije. Dobro. Vlada ga usvoji i onda opet... Čekajte, možda već u maju. Možda će već u maju da postane operativan. Ili pa, tamo recimo u maju, ali tako nešto. Ali gledamo da ide to sukcesivno. Znači da idu prvo zadruge, da idu kuće, pa onda na red, nemamo mnogo vremena, dolaze adaptacije i sređivanje domova kulture. Oni, onaj deo vezan za socijalne kontakte, za društveni standard, da ljudi imaju mobilnu ambulantu. Ali bitno je da ima ljudi koji će tamo da žive i onda sve to ima smisla. E sad, samo ovo za kuće, da dovršimo. Da. Znači, ti mladi domaćini koji će se osamostaliti, na koga još računamo? Računamo na poljoprivredne stručnjake, agronomiste, agronome, veterinare. Mi sad sede u velikim gradovima. E sad, ako i njima ponudimo jednu takvu kuću i ponudimo im posao u okviru poljoprivrednih službi i u okviru tih lokalnih administracija, onda možemo da očekujemo da nam stručni, mladi ljudi odu na selo. Da. Jer ključna stvar u svemu ovome, sad smo stigli na kraj, ali to je početak. To je znanje. Da, znači, da. Bez znanja, bez tih mladih ljudi, nećemo praviti pomak. Ministre, niko ne može da kaže, znači sve ovo što ste vi rekli, znači niko neće sada da kaže ne, ovo ne treba raditi. Znači svako će reći ovo treba raditi, ovo je sjajno. To je, ali mi čekamo ipak da vi to evo, to zaista uradite. Ali dobro, 20. već kreće 20. mart, znači ta će biti raspisano, to je Uroše, ali da se vratimo sad, da ne zbunjujemo ljude. Znate kako da ih ne zbunjujemo? Pa nije ovo početak. 800 je zadruga formiralo za 3 godine, a 152 smo pomogli sa 1,7 milijardi. I, Uroš, ovo što je bitno, ni jedna nije propala. Dobro. Znači, dobro, to pokazano domaćin, da efekte. Srpski domaćin u Srbiji ne želi da se liši onog što je njegovo. To je, dakle, dalo efekte, ali da znate, 20. mart, samo da kažemo, to je prvi datum koji je važan da se zapamti do 20. marta. Ako osnivate zadruge, a i stare zadruge imaju, i to je prilično veliki konkurs i ogroman novac koji se daje uz, pa da kažem, vrlo fleksibilne stvari, mnogo manje komplikovane od IPARD-a ili od tih drugih evropskih konkursa koje daje ministarstvo. Tako da mi se vama zahvaljujemo i željno iščekujemo da vidimo naravno rezultate, pogotovo oko infrastrukture, oko puteva, oko nacionalnog investicionog plana, jer od tih 5 milijarde evra koliko će otići na selo, nadamo se da ćete vi da gurate to što više procentualno da ode na selo, da ne bude samo putevi, autoputevi i tako dalje, nego seoski putevi koji su jeftini i ostalo. Ali sjajne informacije i sjajne teme za sve vas koji ste čuli, ako se inače ste završili veterinu, agronomiju, imate šanse da dobijete i besplatnu kuću na selu od ministarstva. Dakle, to je ono što je gospodin ministar sad najavio, ali to će biti tek u maju, a znaćemo vrlo brzo o čemu se zapravo radi. Još jedan put hvala, gospodine ministre, na ovim korisnim informacijama i praktičnim informacijama i za poljoprivrednike i za mlade ljude. Hvala vama. Uvijek. A sad idemo na drugačije teme.